Dobrodošli ponovo na kanal Darko Patić. Ja bih sada uradio prvi zadatak u lekciji Kirchhoffova pravila, pa da objasnimo ono što smo i inače govorili u ranijim lekcijama. Znači, moramo znati Ohmov zakon kako bi znali i Kirchhoffova pravila. Pa da počnemo. Znači, zadatak glasi: na slici je dato razgranato kolo. Odredi jačine struja u granama. Ako je elektromotorna sila 1,5 V, R1 je 2 Ohma, R2 je 4 Ohma i R3 je 20 Ohma. Unutrašnji otpor izvora je zanemarljiv. Znači, ovde nam je veoma važna ta informacija da je unutrašnji otpor izvora zanemarljiv, jer njega ne ubacujemo u ovu lekciju, odnosno u ovaj zadatak. Šta nam je ovde bitno? Ovde nam je bitno da možemo da uočimo dva čvora, to su A i B čvorovi, i samim tim imamo dve jednačine, odnosno imamo dve konture. Ja ću reći, znači, da je ovo prva kontura, a ovo druga kontura. I tu možemo da izaberemo te dve konture, znači prvu i drugu, i da primjenimo drugo Kirchhoffovo pravilo. Znači, prva kontura. U prvoj konturi imamo elektromotornu silu, imamo otpornik R2, imamo otpornik R3 i vraća se elektromotorna sila. Što znači da je ovde elektromotorna sila jednaka I2 puta R2 plus I puta R3. Znači, ovde imamo da je I2 puta R2, u ovom slučaju imamo I3, možemo puta I3. Znači, I3 puta R3 možemo tako da napišemo. Pošto struja 3 prolazi kroz R3. Da, prvo da kažemo odakle nama to. Pa, pre nego što ovo odradimo, ja sam izabrao da meni struja ide ovako za prvu konturu, a za drugu konturu da ide suprotno, odnosno ovako. To je jako bitno pre nego što, znači, meni ide ovako za drugu konturu, a za prvu ide ovako. To je jako bitno da bi posle odredili ove formule. I2 puta R2, znamo da je to napon, I puta R. I zbog toga je elektromotorna sila ovo. E sad kako idemo? I2 puta R2, znači zato što I2 ovde ulazi jedna struja i razgrana na jednu stranu i razgrana na drugu stranu. I onda ovde zbog toga imamo I2 puta R2. Znači, odavde krećemo, epsilon, I2 puta R2. I zatim dolazi do I3, I3 puta R3 i vraća u epsilon. To je ovo što smo ovde. Idemo sada za drugu konturu. To je ova ovde gore kontura. Znači, kod druge konture imamo tačku A. Znači, krećemo od tačke A, pa zatim imamo R1. Pa zatim imamo R2. I imamo B. Odnosno, mi kad bi krenuli, krenuli bi od A, R1, B, R2. Dobro, to je bitno samo da vidimo šta imamo elemente konture. Što se ovde tiče, znači, ovo ćemo, pošto nemamo elektromotornu silu, izjednačiti sa nulom. Pa imamo da je ovde nula jednako I1 puta R1, znači to gledamo ovaj otpornik, minus I2 puta R2. Zašto je ovo bitno? Zašto ide minus? Zato što ovde ide struja ovako. I ta struja kako ide ovako, ona se sudara sa ovom našom strujom koju smo mi odredili. Da kažemo, strelica udara u strelicu i zbog toga je ovde minus. Iz ove poslednje jednačine
za drugu konturu imamo da je I2 jednako I1 puta R1 kroz R2. Znači to je iz ove posljednje jednačine. A kako smo to dobili? Pa dobili smo tako što smo pre toga ovo prebacili na drugu stranu, pa je I1 puta R1 jednako I2 puta R2. Kad smo to dobili, onda imamo da je I2 jednako ovome. E sad samo I2 je dalje jednako I1 puta 2 kroz 4. Zamenjujemo iz zadatka. Imamo 2 i imamo 4 za R1 i za R2. I to je jednako I puta 1 polovina, odnosno I1 puta 1 polovina. Sada dalje imamo iz prvog Kirchhoffovog zakona I jednako I1 plus I2. Znači to je formula za prvi Kirchhoffov zakon. Zatim znamo da je I odatle jednako I1 plus I2, znamo da je I1 puta R1 kroz R2. Izvlačimo ispred zagrade I1, pa će I biti jednako I1 puta, ovdje ostaje 1, ovdje ostaje plus R1 kroz R2. To je kad smo izvukli i samim tim možemo da kažemo da je I u stvari jednako I1 puta 3 polovine. Znači dobili smo I za ovaj slučaj. Ako sve to zamenimo u jednačinu za prvu konturu, znači u ovu jednačinu sve ovo što smo dobili, onda imamo sljedeće, da je epsilon jednako jedna polovina puta I1 puta R2 plus 3 polovine puta I1 puta R3, a to je sve jednako kada izvučemo jednu polovinu I1 ispred zagrade. R2 ostaje u zagradi plus 3R3. E sad imamo ovu formulu koju ćemo dalje koristiti. Odavde prvo računamo I1. I1 je jednako 2 epsilon. Znači ovdje nam treba malo matematike samo da nađemo ovu formulu, ali lako je. Znači 2 epsilon kroz R 2 plus 3R3. To je jednako 2 puta 1,5 volti. To je ovo 1,5 volti. Sad samo zamenjujemo kroz 4 ohma plus 6 ohma. I to je dalje jednako 3 volti kroz 64 ohma. I dobijamo da je to jednako, znači struje 1 je 0,0469 ampera. Tako smo dobili struju 1. Struja 2, I2, znamo da je, to smo dobili iz onog, jedna polovina puta I1. Znači jedna polovina, evo ga. Jedna polovina puta I1. Znači I2 je jednako jedna polovina puta I1. To je dalje jednako. To je znači kada I1 kroz 2. To je jednako 0,0469 ampera kroz 2. I imamo struju I2 da je, kad se to izračuna, 0,0234 ampera.
Poslednje najlakše, znači struja I je kada saberemo I1 plus I2. To je dalje jednako 0,0469A plus 0,0234A I to je jednako, znači struja je 0,0703A. Znači dobili smo ono što je zadatak tražio da izračunamo struju 1, struju 2 I ukupnu struju. Odredi jačine struja u granama, znači za sve grane smo izračunali struju. Znači imamo I1, I2 I ukupno. Znači jedan, da kažemo, jednostavniji zadatak možda vama ne deluje koji niste dugo radili ili koji tek učiti da je jednostavniji, ali zaista jeste. Znači u daljim nekim zadacima ja ću objašnjavati I kasnije još teže zadatke, ali ovo je bio čisto prvi zadatak I da vidimo taj princip kako se crtaju konture, na koji način se razgrana struja koja ulazi I kako se izvode formule. Znači ovde nam treba malo znanje matematike da bi mogli da uradimo ovaj zadatak, međutim zadaci su veoma zanimljivi I veoma se primenjuju u praksi u elektronici, elektrotehnici I fizici. To je to za sada, do sledećeg klipa, pozdrav!